Eto vidiš da znaš. Šta znam? Šta je to ljubav? Ti i ja smo iz različitih svjetova. E pa ne bih rekao, ja mislim da smo nas dvoje isti svijet. Ti si mene već 12 slao od kuće, a moga sam ovdje sugerati. Ovi grad je za me mrtav. Tražio sam te. Odveo bi te na moje najdraže mjesto. Kako si zna za sve ovo? Pa recimo samo da znam sve tajne. Ja jako volim svoju familiju. Ja bi ubila za nju. Jednom u životu ne možeš donijeti odluku sam. Ti trčiš za nekim kome ne znaš ni ime. Ja ne idem odavde bez nje. Hoćeš me čekat? Do kraja života ako treba. Neki se ljudi ne vrate s mora. Neki se vrate drugačiji. Lako bi poginio. Ne znam kako, ali moram da. Ja nemam ljubavi za dva muškarca. Lara se udaje danas. Lara. Jer bom, je vrime gomi želje, samo ljubav ostaje. Bam, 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 bam.